Dakle, sad ću uzeti sladoled od vanile i stavit ću ga u blender. Šta mi još treba? Jao, fuj, gadni sir. Sve to ću pomešati zajedno. O, da, veoma lepa plava boja. Ali miris i ukus su odvratni. Sipat ću to u aparat za sladoled. To je to, sladoled je spreman. Trebalo bi ga ukrasiti nekako. Takav sladoled je najbolje ukrasiti crvima. Fuj, kako gadno. Stavit ću ga ovdje. A drugi sladoled će biti ukusan. Uzet ću crveni sladoled. Sa čim da ga pomešam? Da, znam. Sa ovim slatkim dijelom. Malo crvenog, malo plavog. Trebalo bi da dobijem ljubičastu boju. O, dobila sam boju maline. Super, mnogo lepo. Sad treba sipati to u aparat. Jao, boje je ekstra. I ukus je nevjerovatan. Sad treba dodati ukrase. M&M's bombone će biti taman. Divno, stavit ću ga ovdje. Pitam se, ko će koji sladoled dobiti? Ja ću biti prva. O, da! To je mnogo ukusno. Hoću i ja takav sladoled. Mnogo je dobar, oduševljena sam. I kornet je tako hrskav cool. Blago meni. A sad ti probaj, hajde. Dobro. Jao, fuj. Neću to jesti, nema šanse. Jedi, jedi, to je za tebe. Fuj, odvratan je. Povratiću, ne mogu više. Bolje što brže da završim to. Kako to jedeš? Jao, kako gadno. To je najgore što sam jela. Umreću. Baš si smešna. Sad će biti nešto zanimljivo. Ovaj sladoled će biti taman za moju ideju. Sa čime da ga pomešam? Da, znam. Uzet ću senf. Sladoled sa senfom. Biće mnogo ljut. Jedva čekam da ga neko pojede. Boja će sigurno biti lepa. Ali ukus se nikome neće dopasti. Baš me zanima ko će ga dobiti. Dakle, sve spremno. Ostaje samo da napravim sladoled od toga. Da, kao što sam i mislila, boja je zaista lepa. Ali ukrasit ću ga hranom za mačke. To je gadno čak i gledati. To je to, stavljam ga ovdje. Sad ću spremiti nešto lepše. Sladoled od čokolade. To mi treba. Moram ga sa nečim pomešati. Sos od jagoda će biti super. Sipat ću što više. Biće veoma slatko. Promešat ću jagode i čokoladu. O, da, divno. To je ekstra. Sipat ću sve to unutra i napravit ću najbolji sladoled od čokolade. A sad ću ga lepo ukrasiti. Tako je. Svaka mi čast. Stavljam ga ovdje. Ko će ga pojesti? Blago njemu. Wow, kako zanimljivo. Hajde da igramo kamen, papir, makaze. O, pobedila sam. Da vidimo šta sam dobila. Izgleda dobro. O, ne. Pogrešila sam. To je nešto odvratno. Fuj, kakav užas. Jedi, jedi. Mačja hrana, fuj. Gotovo, sve sam pojela. Brzo si završila. Sada ti. Dobro. O, da. Dobila sam mnogo lep sladoled. Mnogo mi se sviđa. A rado ću pojesti sve. To nije fair. Opet ću uzeti sladoled od vanile. Ali to nije dovoljno. Treba još nešto. Fuj, mrzim ribu. Ali to neću ja jesti. Tako da ću dodati mnogo ribe. Još nikad nisam pravila sladoled sa ribom. I uzet ću još brokoli za bolji efekat. Ne mogu ni da zamislim kakav će ukus biti. Na prvi pogled se čini da je to običan sladoled. Ali samo ja znam kakav je u stvari. Ostalo ga je ukrasiti nekako.
Manč me luda. To je prevara da bi devojke pomislile da je sladoled lep. Stavit ću ga u kutiju. Znači, opet mi treba sladoled od vanile. Ali ovaj put ću ga pomešati sa nečim ukusnim. Ha, ipak ne. Uzet ću morski kupus. Ovaj sladoled će također imati zelenu boju. Stavit ću to u aparat da bi ispao pravi sladoled. I njega ću posuti nečim ukusnim. Naprimjer, ovim slatkim konfetama. Da, izgleda nevjerovatno, ali sami znate kakvo je u stvari. Sve je spremno. Mogu li ja prva probati? Šta je tamo? O, kakav lep sladoled. O, ne. Ukus je odvratan. Stvarno? Moram ga što brže pojesti. Fuh, to je bilo užasno. Kao da sam jela travu. Sad ti. Šta onda mene čeka? O, moj sladoled je sa mančmelovom. Prelepo. Ne, nije. Pogrešila sam. I moj sladoled je ružan. Povratit ću. Jedi to brže. Ne mogu. Ima ukus ribe. Neću. Dobro. To je nemoguće jesti. Da vidimo šta ima ovdje. Da, sve sam smislila. Uzet ću kao i uvek običan beli sladoled. A za boju ukus dodat ću ovaj crveni luk. Što više luka. Da, super. Dalje ide Nutella. Ali sumnjam da će Nutella nekako spasiti taj sladoled. Jer sam stavila stvarno mnogo luka. O, mnogo lepa boja je ispala. Ali miris možete zamisliti kakav je. Sad ću napraviti sladoled. Ova lila boja je predivna. I gore ću staviti medvediće. Cool, uopšte ne izgleda kao da je sa lukom. Stavit ću ga ovdje. Šta još da smislim? Ovaj put ću uzeti sladoled boje dulje. Divno. Sad ću dodati malo pilećih nogu. Ni malo Coca-Cola neće škoditi. Sipat ću svu flašu, da. Jao, tačno, dodat ću još i kečap. Ovaj sladoled je onako već ne može biti gori. Biće zaista odvratan. Crni je, fuj. Ne bih nikad to popila. Ostaje samo da ga sipam u kornet. Izgleda zanimljivo. Posuću ga konfetama. Izgleda stilski, ali ukus je zaista grozan. Devojke, probajte. Ti, ja. Da vidimo šta sam dobila. O, izgleda lepo. A kakav je ukus? Joj, nemoguće ga je jesti, strašno. A tako ti treba. Nema veze, jaka sam, pojest ću sve. Čekajte, šta je to? Kiletina sa Coca-Colom, fuj. Sad ti jedi. Sad ću. Ljubičasti sladoled sa medvedićima. O ne, uopšte nije lep. Šta mi je sa licem? Nećete me naterati da ga pojedem? Nema šanse. Moraš. Dobro, uradit ću to. Ali ako povratim, nisam kriva. Fuj! Ćao, čao! O, toliko svega imam. Uzet ću sladoled od vanile kao osnovu. Sad čime ovaj put da ga pomešam? Ovaj put će sladoled biti sladak i lep. Sa Oreo kolačima. Da, odlično. Ali dodat ću još i nagetce. Ukus će biti zanimljiv. Pomešat ću sve to. Biće veoma neočekivano. Boja je ispala lepa, ali sumnjam da će ukus biti dobar. Čula sam da se meso uopšte ne slaže sa čokoladom. Sve to ću posuti pomfritom. Smislila sam odličan eksperiment. Ovo još niko nije radio. A drugi sladoled ću napraviti ovako. Uzet ću čokoladni sladoled. Jao, divan je. I sipat ću jagode u njega.
Sipat ću sve što imam. Da, bit će super. A još ću dodati sushi. Pitam se kakav će biti ukus. Kao i uvek, to sve treba dobro promešati. Boja je lepa, ali ne bih to nikad probala. Sad ću sipati sladoled i ukrasiti ga čokoladom. O, da, izgleda privlačno. Ali miris nije nešto. To je to, može se jesti. Hajde ti. Dobro. O, moj sladoled je lep. Nadam se da me ukus neće razočarati. Pa ne znam, ne mogu da shvatim. To sigurno nije najgore što sam jela. Hajde, sad ti. Spremna sam da probam. O, to je čokoladni sladoled. Ali ukus je malo čudan. Uglavnom, može se jesti. E, ja nisam razumela šta je to, a ti? Mija. O, vidi, zajedno smo pojeli. Super. Pa, devojke, vreme je za početi naš izazov. Ja ću prva pritisnuti dugme. Obožavam plavu boju. Nadam se da me ova ljubav neće izneveriti. Baš me interesuje šta će dobiti. Miranda, ne ljuti se, ali plava boja te izneverila. Neka hrana iz ove kante nekad bila ukusna, ali trenutno nisam siguran. Možda ćeš imati sreći i naći nešto vredno. Šta je to? Zapravo nije lepo bacati smeće tamo gdje neko sedi. To je veoma ružno. Uguj, odvratno. Ne možete to da radite. Naša pravila to dozvoljavaju. Kako smrdi od tebe, idem kod Eme. Neću ništa izmišljati, pritisnut ću najlepšu boju, crvenu. Ema, tvoja intuicija te nije izneverila, dobit ćeš nešto zaista cool. Ne hranu i ne igračku, ali nešto još bolje. Oho, to su pare! Biću bogata. Da, Ema, čestitam, dobila si jackpot u prvoj rundi. Ekstra! Sad sam super bogata. Nema niko boljeg od mene. Ema, drago mi je zbog tebe. Učuti, smetaš me da uživam u svom dobitku. Ja sam najbolja. Blago meni. Koliko para? Odakle taj smrad? Miranda, jel se još uvek raspravljaš sa smećem? Nego šta da radim? Zapravo uspjela sam da nađem kapicu i par bombona Tic Tac. A još sam našla otpušivač koji baš liči na mikrofon. La, la. U redu, slobodno nastavi da se zabavljaš, ali moram da te poprskam dezodorancom, jer se ovaj smrad vrlo brzo širi po sobi. Hej, marš! Ovo je moja kutija! Devojke, vreme je za drugu rundu. Nadam se da ću bar ovaj put imati sreće. Miranda, u pravu si. Napokon se i tebi posrećilo. Dobit ćeš nešto lepo. Lepinje, ali šta da radim sa njima? Nisu baš lepi bez ičega. Ko je rekao da nećeš više ništa dobiti? Imam još viršla za tebe. Sad imaš sve za pravljenje hot dogova. Da, osjećam da ću imati jako ukusan ručak. I to nije sve. Hot dog ne može biti bez sosova. Imam kečap i sendvič za tebe.
zašto sipaš to na mene? U stvari, mogu se obrisati lepinjom. Onda će sav sos ostati na hot dogu. Hvala puno! Baš sam srećna. To je veoma ukusno. Miranda, drago mi zbog tebe. Sad je vreme da Emma pritisne dugme. Hello! Ovaj put ću pritisnuti žuto dugme. Veoma liči na sunce. Jadna ti! To je bio pogrešan izbor. Dobit ćeš gomilu smrdljive ribe. Jedna riba? Ne mogu da verujem. Sad će sigurno biti još. Dobro, što sam ponela kišobran. Možda Emma neće da smrdi, ali u njenoj kutiji će biti apokalipsa. Šta da radim? Sedeti i truliti zajedno sa ribom? Ne, jer imam dodatni poklon za tebe. Novi prijatelj. Zove se Cica. Nadam se da ćete se sprijateljiti. Želi da me pojede? Skloni se! Usput, malo je besna. Ali sprijateljit ćete se. Pa, kako si, Miranda? Super, gospodine voditelju. Ostavila sam vam jedan hot dog. Baš ti hvala. Prelep je. Shvatila sam zašto je mačka potrebna. Poješće svu ribu. Ona jede ribu, a ja hot dog. Obe smo zadovoljni. Ko će prvi pritisnuti dugme ovog puta? Ja. Već sam odlučila koje da kliknem. Nadam se da me plavo dugme neće razočarati. Ovo dugme krije nešto mnogo ukusno. Pasta sa sirom. Već osjećam italijanske note u vazduhu. Pasta? Ali pasta bez ičega nije ukusna. Rekao sam da je sa sirom. To je druga stvar. Pravi ručak kao u restoranu. Veoma ukusno. Ako misliš da je to sve, onda grešiš. Čekate i sos. E, to je već suvišno. Sad mi je sva glava u kečapu. Oprosti mi, draga Emma, nisam namerno. Nadam se da nisi ljuta na mene. Joj, potpuno sam zaboravio na bosiljak. Da, to je tvoja glavna greška. Miranda, dolazim kod tebe. Sad moraš da pritisneš dugme. Nadam se da ću dobiti hranu. Tako sam gladna. Stvarno hoćeš? Dobit ćeš italijansku picu. Šta može biti bolje od toga? Joj, volim picu. Ali što si morao da je tako bacaš? Sad mi je lice u njoj. Nisam namerno. Izgleda da nisam najbolji italijanski kuvar. Bolje da budem voditelj najboljeg challenge-a. Tako je. Devojke, imate još jednu priliku da dobijete nešto ukusno. Iskoristit ću tu priliku. Nemoj da me izneveriš, crveno dugme. Ipak je izneverilo. Taman sam hteo da oberem svoj prljavi veš. Mislim da je sad pravo vreme da uradim to. Šta je to? Odakle toliko prljavih čarapa i majica? Odvratno. Sad nam treba prašak i voda. Inače se ništa neće oprati. Sad će sve biti. Hej, šta to radiš? Nećeš valjda da pereš stvari u moje kutije? Nego što sam došao ovdje? Šta misliš? Nemam vremena da perem to kod kuće. What's the matter with you?
Zatvori uši, sad će malo da se mučka. I još voda. Šta je to? Idemo. Savršeno i zabavno i korisno. Miranda, moraš da pritisneš dugme. Dobro. Imaš treće jer si dobila veliku i ukusnu torticu. Zamisli da ti je danas rođendan. Nemoj da propustiš tako dobru priliku, uhvate tortu. Već drugi put mi basaš hranu? Kako te nije sramota? Naučit ću te ja pameti. Izvoli, prskalica će ti pružiti još više veselja. A na kraju ćeš dobiti vatromet. Miranda, jesi li spremna? Užasan praznik. Ma daj, ekstra je. Ali sigurno nije gori od mog. Možeš uzeti svoje čarape, gaći i majice. Sad su čisti. Kao i ja. Znaš šta mi je rekao? Ej, vidi, nije zatvorio ormarić. Hajde da saznamo šta je tamo. Izgleda da su to neki sefovi. Verovatno u njima leži nešto dragoceno. Sad ćemo da vidimo. Ne, stanite! Jo! Gde smo mi? Izgleda da je vreme za izazov. Ja hoću prva da otvorim svoj sef. Smeši mi se. Jo, to je gomila šarenih pop-itova. Pa to je cool. Cool? Ma to je sjajno. Vreme je da se malo opustim i smirim. Čudno, zašto su tako mekani? I miriše baš ukusno. Jo, pa to je žele. Imam ih tako mnogo. Mogu pojesti sve odjednom. Joj, ne mogu da se zaustavim. Mnogo su ukusni. Oduševljena sam. Izgleda da je ostavila jedan popit. Vjerovatno je to za nas. Hajde da probamo. Marš, to je moje. Joj, kako boli. Vreme da saznamo šta mene čeka. Da vidimo. Osjećam da je to nešto mekano. Joj, to su živi crvi. Neću ih jesti. Ne želim. Pomeraju se. Ne brini, svi su odleteli. Odleteli? Svi su na meni sad. Pomozite mi. Hoće da me pojedu. Mislim da će usisivač pomoći. Odmah ću pojesti sve crve. Čak i one koje prave brkovi na tom licu. Izgledaš baš smešno. Ali skinut ću ga, ne brini. Joj, skloni svoje usne odavde. Moram da usisam crva. Gotovo je. Da, sve je gotovo. Posebno Dijanine usne. Jel mi se smiješ? Zašto onda ne probaš sve ove divne crve? Eto ti. Jao, oni su u meni. Šta da radim? To je odvratno. Dobro, ne vrišti. Bolje pogledaj šta ti imaš u sefu. Čeka me u sefu. Neki napitak. Nadam se da se neću pretvoriti u žabu ili crva. Čudno, ništa ne osjećam. Sve isto kao i pre. Ništa se nije promenilo. O ne, nešto mi se dešava. Devojke, pomozite mi. Izgleda da je to napitak za smanjivanje. Sada sam iste veličine kao vaša ruka. U redu, vratit ću te nazad. Joj, vidi kako je slatka. Hej! Ćao, bjebo. Još se ju jedeš.
Kako boli. U redu. Naučit ću te ja pameti, malena. Borit ćeš se sa pravom zmijom. Misliš da je se bojim? Brzo ću je strediti. Pitam se ko će pobediti. Još se ne zna, ali mislim da je tvrdijači. Već sam ga pobedila. Eto ti, ovako. Vidi, stvarno je pobedila. Nego šta ste mislili? To je bilo baš moćno. Eto sad znate kako sam jaka. Da. Ovaj put ja imam nešto ukusno, tako da ću prvo otvoriti sef. Jo, to je moj omiljeni koktel sa Marsom. Obožavam ga. Šta čekam? Vreme je da ga popijem. Čudno, zašto se ne pije? Glupa flaša. Da, kako ne razumeš to? Hajde da ti pokažem kako treba da piješ. Ti? Pa dobro. Šalim se, kako da ne. Neću ti dati koktel. Moje, i bez tebe mogu da ga popijem. Kako si pohlepna. Ali nema veze, naučit ću te ja. Značiš kako da se ponašaš sa prijateljima. Šta si uradila? Sad sam sva mokra. Mogla sam da popijem celu flašu. Mislila sam da smo prijateljice. Prestani da kukaš. Neka Diana otvori svoj sef. Šta? Riba? O ne. Dobro, što nije naša. Baš smrdi. Ali svejedno je moraš pojesti. Takva su pravila. I bez tebe znam to. U redu, probat ću je. To je užasno. Ne, to je iznad moje snage. Ne može tako. Neću ih jesti. Kako to nećeš? Kažem ti da su pravila takva. Hajde, jedi to. U redu, poješću je. Uradit ću to najbrže što mogu. Gotovo, završila sam. Juj, šta će mi kostur? Sklonite ga sa mene i prestanite da mi se smijete. Hajde, Mary, otvori sef. Vrlo rado. Šta je to? Ličina bombona Skittles. Volim Skittles, ali zašto sam dobila tako malo? Nije loša. Kao i uvek. Zadovoljna sam. Gledajte, ove bombone sad rastu na meni. Kako je to cool. Stvarno. Hoćeš mi je dati da probam? Naravno. Super. Vidi, sad sam i ja u slatkišima. Diana, hoćeš li ti? Come on! Ne, hvala, neću jesti vaše bubulice. I opet ja prva otvaram se. Mislim da se svi slažu sa tim. E, takav poklon mi se sviđa. iPhone su dobra stvar. Zamislite kakve lijepe slike mogu praviti sa njim. Hoću ja. Pusti mene da se slikam. Beži odavde, nemoj da mi kvariš sliku. Daj mi to moje. Hoću da se slikam. Devojke, prestanite da se svađate. Dajte meni iPhone. Dok vi odlučujete čiji, ja ću da igram igrice. Kako se osuđuješ? Daj mi ga. Šta ste uradili? Moj novi telefon. Jao. Ups, sad nije u najboljem stanju. Ti si za sve kriva. Šta ste uradili? Sad mi telefon liči na slomljeno korito. Dok se ti smiruješ, otvorit ću svoj sef. Čudno, zašto je prazan? Da vidimo šta je unutra. O ne, samo ne žaba. Plašim ih se. Pomozite mi. Sklonite je sa moje glave. Dobro je. Ne treba mi ova životinja. Hajde, skači odavde. Hej, a šta ja imam s tim? Žaba je tvoja, a ja moram da je jedem? Neka hvala. A šta ako je to za čarani princ? Onda ću postati prava princeza. Moram to da proverim. Jel princ? Pa
I gde je? Okay. Sad je red na mene da vidim šta je u mom cefu. What? To je neki šešir. What? Šta da radim sa njim? Nemamo pojma. A šta ja da radim sa tobom, žabo? Žao mi je da ti kažem to, ali izgleda da se tvoja žaba pretvorila u kamen. Wow. Kamen? Čudno. Zašto je braun? Tako je. To je čokolada. Neobična čokolada, već mnogo ukusna čokolada. Vidim, možda tvoj šešir može i sa mojim iPhone-om to da uradi. Hajde da se znamo. Uspelo je. Kako cool. Sad imam čokoladni iPhone. To je mnogo bolje od pravog. Dakle, šešir nije beskoristan. Ali, da li mogu da ga nosim? Izgleda da je sve u redu. Ne mogu da verujem. I ja sad imam čokoladnu Meri. Hajde da joj pojedemo prste. Ne, okay. Nećemo to da radimo. Hajde da joj skinemo šešir. Hey. Kada će se vratiti nazad? Hajde da probamo. Hvala vam. Spasili ste me. Mislila sam da će za uvek ostati čokoladna. Ovaj put nešto ukusno je kod mene. Nadam se da ću biti oduševljena. O, Nutella, obožavam je. Želim da pojedem celu deglu. Ups, izvini, Clarisa, poklopac je sam hteo da ti sedne na glavu. Hej, to ne znači da me sada mora udarati u lice. Ma daj, ne ljuti se. Jako sam gladna, jedva čekam da je probam. Sigurna sam da će Nutella biti ukusna kao i uvek. Hoću i ja da probam. Hoćeš, ali nećeš dobiti, to je moja Nutella. Ipak mi je ostalo malo na nosu. Super. Tebi je nos, a meni su sve ruke u Nutelli. Da, vidimo, sva si u njoj. Hey. Moram da dohvatim ono što je na dnu. O ne, moja ruka zaglavila se. What? Moraš manje da jedeš. Bolje pomozite mi umjesto da se smijete. Hajde, Clarisa, okay. Pomozi mi. Povuci tu teglu. Trudim se. Hajde, hajde, možemo mi to. Uspećemo. Hajde, vuci. Joj, super. Sada imamo mnogo Nutele. Hajde da pojedemo sve. Ja sam u redu. Ne brinete se za mene. Živa sam. What? Šta? Jeste li sve pojeli? Kako vam nije? O, ješ čokolade? Mogu i jesti ovako. Cool. Come on! Ok. Dok ti jedeš, sad znači šta mene čeka. Nešto smrdljivo. O ne, samo ne sir. Molim vas. Nažalost, to je upravo on. Ne želim ga jesti. Molim vas, poštedite me. On je tako odvratan. Manje priče, više jedi. Hajde, probaj ga. Uj, kako gadno. Da, izgleda odvratno. Tako je. Ne mogu ga progutati. Previše je gadan. U stvari... Sve je prošlo. Super. Odlično. Hajde da saznamo šta mene čeka. Ups, mislim da treba da krenemo.